var işte. Nerede de Dobro je, brate, samo da nisi pao, je. Je, to tako je. Je li? Da snimam do kraja. Ili, a ko ti je postavio, brate, sklečku? Ahile. Ahile. Nego je toplo jako da bi, brate, oni bili ovoliko dugo na... Moj nije još, brate. Ali očekujem svakog momenta da crkne, pošto mi fali bubrik. Dođi vam. Imam ja bubrik u džeku. Može. Transplantacija na licu mesta. Sjeti, jebem, brate, sjeti od njega. Posti da mi nešto radiš loše.
Stoj.